4 za Okije. Ne može ovo ovako. Ali sada prelazimo na specijalnu muzičku rundu. Molim, dajte aplauz. Da postavimo dobar ritam. Jer nam sada u studio sa Kube dolazi Cezar Garcia. Dame i gospodo, da li vam se dopada kako Cezar peva? Kako da je? Onda bi trebalo da nastavi, zar ne? A kako Cezar pravi salatu? Odlično, odlično pravi Cezarova salata. Da čujemo pesmu. Namesti se, Cezare, i krećemo. Ovo je pjevanje. A ovo je gitara. Oki se prvi javio, da Jadranka čujemo. Stojanović, čekala sam jer da Jadranka... Oki, da čujem ime pesme i ime izvođača. Jadranka Stojanović, čekala sam. Nije. Nije. Naši su poeni. Eto, sad zato. Sad imamo pravo da... Nemate pravo. Zato je ono bilo 2 boda, ovo 4 boda. Koristimo džokera. Pa molim, 2 boda, ovo 4 boda. Džokera, kvisko. Nije tačno. Ali znaš li šta si omašio? Ne znam. Stojaković, Jadranka Tako Stojaković. je, tako je. Tačan odgovor, poeni za Oki. Ama kako može kad se... Bravo. Idemo, muzičari. Kako zove onaj sudija? Čekala sam, dragog čitana, da mi noćas vrati ljubav da buda. Uzalud ga čekam, on je na milju. Čekat ću ga, makar uzalud. O dragi stoj, stoj, vrati se. A dragi stoj, ti si moj. Ako me ti nećeš, hoće drugar tvoj. Ja